Jel te privuklo i navijački? Naravno, naravno, kako. Kad sam rekao, moja tetka je najveći navijač Zvezde na svetu, vi to ne znam, tetka i teče su upoznali na Marakani, to je takva ljubav, tetka, mislim, sad ima zdravstvenih problema samo zbog Zvezde, ono, mislim, pritisak, to je čudo, ne znam, kad Zvezda gubi, to je, nema, gasi se televizor, izlazi se iz stana, tako da tetka je moja bila najsrećnija na svetu, ona nije propustila ni jednu utakmicu Zvezde, čak i putovala na neka gostovanja. A tad je radila, znači da. To je, tako da, što tiče porodice, porodica je bila najsrećnija, a i ja sam bio srećen. Isto tako što sam sa 20 godina bio kapitan Zvezde, to je za mene bilo, mislim, realno jedna od najvećih stvari. Nisam zamišljao sebe kao rukometnog golmana i kapitana Zvezde, da, to nisam imao, ali kad sam video, kad sam ostvario to, stvarno bilo mi je, bio sam jako ponosan na sebe, mislim.